Evo, dragi prijatelji, ja i Vlada smo danas izašli malo u šumu da se prošetamo, nadišemo svežeg vazduha i naberemo koju pečurku, jer su počele jesenje pečurke od ovih kiša, a lepo je vreme. Ima, a? Aha, dobro je. Objasni. Bravo. Kako? Pa puhara. Ona je jestiva. E, sad ova nije dobra. Da, ona je jestiva kad je unutra bela, kad je sveža, kad je mlada. A mislim, kad... i od ove ne može ništa da se desi, ali prosto. Pa da, ali... E, evo. Izbjegavamo te... E. A evo, ovako kad je bela, to je super. E. A kad je ono unutra prah, kad se pretvori unutra prah od ovog belog dela, znači iz ove sredine se napravi prah, onda nije baš uopšte upotrebljeno. Evo, evo, opa. Opa, dobro. Ubra, možeš da igramo. Na ping pong, a? Daj da vidimo dalje unutra kakva je. Pokaže ljudima, to je to, ovo je prava. Ovo je super. Evo i ovdje jedna. Samo ti snimaj. A ti ćeš da berem. A posle moj deo? Da, da. Dobro. Njih smo uglavnom spremali u torbama, gulašima, da? Da. Za kuvanje i to. Evo je ovdje jedna. Isto rekao bih mlada. Lepa, jeste. Evo da uberem ja jedno. Da vidimo kako tu stoje stvari. Šta kaže? Jeste bele unutra, to je dobro. I idemo dalje da vidimo šta ima po šumi. Ja trebao sam da... A? Trebao sam ovako da... A, jel, jeste, a? Ne. Pa da, eto, kad je taj prah, to je baš ne jeste. Oj, brago, usrala se. Muka neka, a? Usrala se, peču. Neka muka. Inače, ovo je hrastova šuma. Puno je ove ovako žirčića. Ajde, vidite. A žir, šta može od žira, Vlado? Brašno. Brašno, da, za hleb. Kafa. Da, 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 surogat umjesto ja. Kafe. Brašno od žira, kažu da je hleb dobar baš. Da, da, ali. Lep. Zdravo. Lekovi, da. Mada ja nisam nikad probao, iskreno da ti kažem. Nisam ja. Ali bi mogli to da probamo nekom prilikom. I da prikažemo našim prijateljima kako to izgleda. A evo ti pokaži ciklama. A, da. Evo ciklama. Evo je divlja ciklama, cveta. Cvetići su je prelepi. Iako je ona jako opasna i otrovna. A može da bude lekovita. Lekovita. Sve zavisi kako se... Da, kako se pripremi. Evo, vidite kako su ova. Tri cveta, baš lepa. Eto. Idemo dalje u tihi lov. Polako, nogu pred nogu. Naoštrimo oko. I lovimo. Pa dobro. Evo vidite, dok ja snimam, Vlada bere. Ne staje i čas čovjek napunio kesu, a? Bravo, bravo, bravo majstore. Bravo majstore, sad ću da vidimo. Ko je? Ne, pa ja ne znam koji su te pečurke. Mislim, neće da beremo svakako. Nećemo, ovo, meni. Sve će ima nešto možda liči. Na. Ovo liči samo, ali nije. Je li sičara? Samo liči na lisičaru. Malo. Ali dobro, idemo dalje. Ovdje je velika šuma hrastova, ima još puno toga da se prođe. Grab. Grab. Da se vežemo s grabom, a?
To ti treba se grabe devojke za tebe. Za mene se već izgrabile, gotovo. Da, da znate ko je slobodan. I više vole devojke profesora nego pandure. Eto, Vlada nam se tamo baš zadubio u branje pečuraka. Neće više nam se druži s nama. Nemoj se zagubiš, Vlado. Poješite šuma. Mali patuljci, šumski. U svakom slučaju, pečuraka koliko nađemo, nađemo. Ali je lep dan. I lepo što smo uspjeli da ga iskoristimo malo ovdje u prirodi. Za šetnju i svež vazduh. Barem da se nadišemo svežeg vazduha. To nam je sad bio cilj i prioritet. A usput što nađemo, našli smo. Čuje se poneka vrana. Vrana. A možda i gavran, a? Vrana, a? Dobro. E, vidi koliko je ova. Baš je neki kapitalan primjerak. Ekstra. Super, je. Idemo dalje. Evo, idem, Vlado. Sad će vidimo stari pronalazaču. Šta si pronašao? Pa mi lepo izgleda. Na oko, a? Da. Pa dobro. Evo je listina. Vrlo moguće. Samo je stara. A vidi to? To je. Što tu? Ovo? Da. To? Da. To? Da. Ne, to nije ni lisičara. Nije to lisičara, nego prosto lepo izgleda. Nije i to, i to, i to, i to nije lisičara. Ovo jeste 100%. Nije, to je zavodnica. Misliš? 100%. Pa dobro, eto da vidite. Da. Ima razlike između njih. Ne, ja sam mislio da je ovo matora lisičara, koju ne bi svakako brao. Da, da. Da, to je zavodnica bila. Eto, vidite. Tu. A evo i ovdje vidi neka. Se po boji da je... I ovdje evo je neka koja isto... Da vidimo što je. Šta je? Ne znam. Nisam to do sad brao i ne bi smjelo se sudim. Pa naravno. Mislim, smjelo bi se sudim da berem, ali ne bi smjelo se sudim da jedem. Ali... A vidiš, evo su ovdje. Da. Evo su ovdje. Da, da, da. Pa to su ti, ali ne znam koje su šta su, nemam pojma šta je. Ne znam, možda neko ko zna može napiši u komentaru. Da. Dole. Ako neko zna... Zašto da ne? Ne može ni mi sve da znamo. Tamo postapan, niko nije taj koji sve zna. Mada sam ja tu negde blizu. Blizu si, blizu. Tako daleko, tako blizu. Dobro, idemo dalje. Pa ove šume. Ali i to će. Da, vata ćemo i drekavce, pa kako. Ozbiljna ekipa se sprema za drekavce. Da znate, to video u najavi. Da. Drekavac. Drekavac u najavi. Ono da bude bolje nego oni na Discovery, oni matorci što love paljace. Pa da. Ona čudovišta. Idemo da vidimo dalje što se zbiva po šumi. Hoćemo, Vlado. Idemo dalje, a?
Sad ovde nekožda kao da se malo proredila šuma, a? Ali dobro, tu smo možda na obud ove šume sad. Nema veze, svakako ćemo mi ući ponovo u šumu. A, jel ja se našao? Ali ima da. Ali ima da puše. Svaka čast, Lado, svaka čast, brate. Ozbiljan si. Ja sve mogu da nađem, samo ne mogu ono što volim. Ozbiljan si, berač pečuraka, pa šta fali tim pečurkama? Znači da smo spremali bili one, čekim biće s njima, šta im falilo, ništa, super bi. Ekstra. Njima ništa, samo čekim bićima. A ništa, super je bilo, šta? Ono, na jezeru smo spremali sa njima, da. Mada ti si tu ubacio razne pečurke, ali bile su i... Ali bile su i jestive. Da, da. Kao što vidite, otrovali se nismo kao što imamo običaj. Nije to ništa. Nema veze, da ne. Znači, izađemo na jastrbe. Bo ne, neću. Tu smo mi. Nije ova velika šuma. Nije, nije. Lako je za snalaženje. Tu idemo malo još u krug ovamo namo. Biće to okej sa. Samo ako nađemo neku sunčicu ili sandalju, ne bi bilo loše. Eto ga. Da ispohujemo. Ha, tu je. Vata ga. Da ispohujemo neku sandaljicu. To bi bilo dobro. Hoće one ovako gustišima, znaš. Da vidimo, Vlada kaže da je našao nešto, čekaj da imamo, šta ima Vlado? Evo gledaj, evo, ako možeš malo da je nevaći, evo onak, ovako izgleda kad je taj prah, vidite? A da, to nije dobro, eto. To nije dobro, te sa prahom, pa nisu, ali nisu jestive. U tom trenutku kad imaju taj prah, uopšte nisu jestive. Eto. Kad smo vidjeli i to. Šuma šumi. A i ako ne nađemo u sredalju šta, barem je bilo dobro šetnje se. Ali moram ja nešto da dodam. Dodaj. Pa šetam uvek sat vremena pri šumu. Sat vremena, nažalost, pušim. Sat vremena hoću da zapalim cigaru, evo. Pada, a ne pada mi napred. Evo su vam puhare koliko hoću. To je lepa stvar. Pa da. To je pozitivno kod prirode. Imaš čim da se zanimaš, evo vi kako su krupne lepe. A, puhare? Aha. Pa dobro. Sada ste nalili s tim puharama. Pa dobro šta. Dobro, puhare. Hoću da uberem tebi. Može. Pošto ja snimam pa nisam mogla da... da obere. E, super. Evo i dole. Ima i dole lepih, velikih. Krupnih komada, da. Evo, ovo ću meni. Dosta sam ti dao. Da, ovo što je kao krupno, lepo, to ćeš tebi, da? Kao dosta sam ti nabrao. Evo, vidi ovde kako su ove krupne. Šarice ću ti dam. Evo, ova. Ću ti dam. Eno, tamo ima još. Ajde malo ja da berem. Da stanemo sa snimanje i da ih pokupimo. Eto, idemo da vidimo sad dalje. Evo ovdje. Aha, ovdje. Da, ovdje su već krupne. Baš velike, krupne. Evo vidite i pauci neki po njima. Vidite, i pauk zna šta je dobro. I ono ovo i drugo je isto. Paukčić. Ali mi ćemo da ih sklonimo, zato što nama trebaju te pečurke. O, vidi, vidi. Ima još. A, ima. Gledaj, dobro, ovo smo videli, ali eno je samo prelepo. Evo idem.
srndalju. Počela baš. Pa to nam treba, to tražimo svo vreme. Snimi ovu. Srndalju, to je već. Dobro, a treba se otvoriti tek. Da, ali sve jedno. Dobro, sve jedno je jest, joj. Ili ona se zvanično kao zove, beše velika pečurka. Sad zavisi kako je gde zovu. Bude ono pljosnata velika. Sunčica srndalja, da. Da. To je to. I evo je tamo jedna. E, ona je već drugo. Skoro... Ona... Pa da, ta se otvorila. Pa dobro, može ona može, još može. Da bude, ona bi trebala bude skroz pljosnata. Da, može da bude još veća. I ispričaj. Šta je bitno kod njih u stvari? E. U čemu je razlika između srndalje, to je sunčice i njenog repera? Vidite kako Boga vlada mi pomera, evo pa, pomerio si ga. Aha, to. Kako vlada pomera ovaj prsten ispod. To je bitno, znači taj prsten mora se pomera. Vidite? I ova stabljika je ovako deblja malo, kao prst, vidite, prilike debljine prsta, a kod ali je onih... bitno to, pomeranje. Da, i ovo pomeranje je naravno bitno. I kod onih što nisu jestive, tanja ova stabljika, isto ovako izgleda. I ne pomera se statično. I ne pomera se prsten, je statičan, da, ne može da ga pomerite ovako, kao što sad mi pomeramo ovaj. Eto, u tome je razlika. Inače, od nje se jede samo ovaj... šešir. Stablo nam ne treba. Stablo ostavljamo u šumi da se razmnožavaju dalje. Eto, to bi bilo, to ima i tamo. Eto, tu ih baš ima. Da. E, super, hajde da snimimo i tu pa da se polako odjavimo. E, baš da vidimo. Da, pomera se, sigurno. Evo, to je to najbitnije. Da. Eto. To bi bilo to. Mi ćemo nastaviti sa branjem gljiva još malo i naravno voleo si pozdravljaju kovad. Plodovi prirode. Pozdrav.